Sad će najebati. Sad će svi da najebavaju. Ne moraju toga lamiti, pije kafu. Recite, lamiti, izvini. Daj, izvini, izvini. Sad sam se probudili. Do sad sam ja zezeli ste me svi. Ja šta sam budna. Ne razumijem. Šta glumim? A šta je desilo? Nego Mine. Ljubomora narodna. Jo, no, to je tačno. Mar. Mina, to je ona što ste rekli da vam je omiljena. E, to je ta. Kaže, samo glumite, ja glumim. A šta to glumim? Pa kaže, glumite od samog početka. Što strepim? Ma nemoj. Bez suza, sva što strepim, što mi putuje danas unuk za Nemačku, ide u avion koji mrzim iznad svega. Bojim ga se, neka stigne srećno. I što bi on sve stan pravi. Stan, komče, ja kaču. Pa pođe. Dobra kafa. Popi malo kafa. Mislim da ih je briga. Popi malo kafa. Gledaju sunce, gledaju sunce. Zagladila se. Nisam to prvo uradila. To je momentalno stanje. More, izgleda dugotrajno. Proći će. Sve prolazi. A sve prolazi. Jo, kad će da prođe dugačka noga. Pola 11, tako nešto. Ne, uopšte, celo vreme. Celo vreme ti si fino pocrnela. Ustaj. A ona mi je to viknula. Ma ne znam o čemu se radi, majke mi, ja i onako slušam. Zezeli su Marka i Malu. Jel ti ušao? Jel si viknula? Šta si viknula? Pa jedno pola sata sat. Dobro, ali oni nisu ravnodušni, oni su karikirali. Njima se sviđa. I oni su imitirali seks. Pa baš mi prija. Evo tvoje. Pa znam, ali to ne može uvek i u svako doba, Mili. Pa dobro, njima se može uvek i u svako doba. A ti što si došla, jebi se. To si dobro. Shvataš, svako ima svoj... Znaš, s kakvim pitanjima si mi dolazili juče čitav dan? To je... Za zombije. A onda iza leđa namigivanje, smejanje, cirkusi. Znaš koliko mene moja ribica zabole zbog toga? I ti me lepo učiš da se ne sekiraš. Ja ti kažem, ovde uđe, ovde izađe. Ja kažem, ma nemoj tebe zapaliti. Jel stenješ, jel ti ušao, koliki je, A i ti si pričao. A i ti si pričao, čula sam i tvoj glas. Ne, ja nikad. Ja začepim uši. On je vatu da nabavim. Ja nikad nisam učestvovao u takvim. Ne, ti si mene masirao. Odvratno mi je više. Nisam ja svetica. Pa i treba da se bude otvrno. Govore ja kuvam kafe. Stvarno, bre, Tanja. Svi ga treba da bude otvrno. Ako ćemo se dogovoriti, ja ću svako jutro kuvat kafe. Tri. A pušiš li ti malo? Jesi šta si, jesi ovo, jesi ono. I to ona namjerno kuva sebi i Sašu. Ja znam Viktoriju, bre, mene pusti. Kako te me napada? Šta mene briga za nju? Ja sam ti stavio džezu sam. Kad ti rekla. Znam, nego je... Ona ujebala mi kafu, razumeš? Ja, preručila u veliku, pa nešto meša.